Oho, gde smo to mi? Sad smo zaključani ovdje. U stvari, prestani da se dereš. Izgleda da ovdje ima nešto jako zanimljivo. Mari, šta radiš? Pokušavam da otvorim ove kutije. Baš me zanima šta je unutra. Vidi, tamo ima još nešto. Verovatno u toj kutiji ključ. Ne, neću ulaziti tamo. Eci, peci, pec, ti si mali zec. Prokletstvo, ja ću morati da vadim taj ključ. Jo, tamo je nešto mokro. Verovatno obična voda. Smiri se. U redu. To nije ključ. To je ribica. Vidi kakva lepotica. Bolje da je vratim u vodu. Evo ključa. Da, to je on. Mari, šta si stala? Pođi sa mnom. Sa crvenim ključem trebalo bi da otvorim crveni sef. Da vidimo. Šta? Tu je dinamit. Dinamit? Užas. Šta da radimo? Imam jednu ideju. Nadam se da sam ponela rezač žice sa sobom. Da, ja sam. Mari, hoćeš li preseći žicu? Hajde, bolje ti. U redu, pokušat ću. Nadam se da neću eksplodirati zajedno sa ovim dinamitom. Mislim da treba preseći žutu žicu. Uspelo je. Ne, ništa nije uspelo. Ali sad će mi biti potrebna tvoja četka. Oho, dobra ideja. A daj i meni. Ne. Znaš šta? Imaš važnije posla. Idi uzmi sljedeći ključ. Jo, jaka sam. Mogu ja to? Pitam se šta je to? To je samo gumeni meda. Uzgred baš je ukusan. Ali moram što pre da pronađem ključ. Evo ga. Jo, ne želim da ga ispustim. Evo mi je, otvori sef. Kako da ne? Otvare ti. Onaj. Dobro. Da vidimo. Jo. To je nešto sitno. Joj. Sad mi je svo lice u šljokicama. Super. Mogu se lepo našminkati. Šta će ti šminka? Bolje potraži sljedeći ključ. Idemo. Nadam se da unutra nema ničeg strašnog. Pitam se šta se tamo kreće? Možda dinosaurus? Ili krokodil? Ne, preveliki su. Hajde da vidimo šta je to. Oho! Nikad nisam vidjela pravog kameleona. Tako je sladak. U redu, neka se odmara. Meni treba ključ. Evo ga. Vreme je da otvorimo zeleni sef. Pitam se šta je to? Pištolj sa parama? Kako se koristi? Wow, koliko novca ima. I sve to je za mene. Biću najbogatije devojka na svetu. Super. Mari, vrati mi moje pare. A ti idi uzmi sljedeći ključ. Až tako malo vidim. Vidim sve. Jo, morat ću da vadim ključ ne gledajući. Unutra je nešto prijatno na dodir. Liči na kinetički pesak. Da. A evo ključa. Otvorit ću plavi sef. Pitam se šta će se desiti ako povučem za ovo. Wow, ovaj konopac izaziva gomilu obriza. Povuci još, to je baš cool. Ja sam prava kraljica svih obriza.
Izgleda da se pojavio novi ključ. Moram ga izvaditi. Pitam se šta je to? Fuj, to su crvi. Treba brže izvaditi ključ i više nikad ne dirati to. Jao, fuj, povratit ću. Marie, spasi me. Dobro je, sve se samo rešilo. Dobro je što sam dobila divan roze sef. Šta je tamo? Jao, roze pena. Ma daj, to je zabavno. Da, jer mogu raditi ovako. Cool. Marie, sad je tvoj red da vadiš ključ. Nakon crve mi je jako strašno da stavljam tamo ruke. Fuj, to je opet nešto gadno. Ali moraš da izvadiš ključ. Ja sam mu izdržala crve, znači da možeš i ti izdržati to. Šta je tamo? To je oko. Da, to je oko. Gumeno i vrlo ukusno. Šta ti je? To je samo bombona. Nastavi da tražiš ključ. Evo ga. Pa, vreme za plavi sef. Mia, želim da ti poklonim priliku da klikneš ovo dugme. Gotovo. Jao. Odvratno. Dobro je što sam ja pritisla dugme. Inače bih ja bila na tvom mestu. Pa dobro, ja idem po sljedeći ključ. Što je to? Fuj, kosa, odvratno. O, šta sam ja kriva? Nisam namerno. I gde već taj glupi ključ? Evo ga. Došlo je vreme da otvorimo najtamniji od svih sefova. Hej, šta čekaš? Hajde, otvori ga. Oho, ispostavilo se da se baš u njemu nalazi slatkiš. Posluži se. Hvala. Prelepo. Da, to je mnogo lepo. Mia, mogla si i još da mi daš? Ja, izvini, to je bilo previše ukusno. Možda će i u sljedećem sefu biti nešto ukusno. Prvo moram naći ključ. Fuj, tamo je nešto ljigavo. Liči na sirovo jaja. Ali ipak sam našla ključ. Da vidimo šta je u žutom sefu. Mia, hoćeš da ga otvoriš? Naravno da hoćeš, ali ne dozvoljavam ti. Skloni se. Tamo je sigurno nešto dobro. Jao, to je perje. Da, bila si u pravu. To je mnogo smiješno, ali ličiš na kokošku. Prestani da se smiješ. Bolje pronađi posljednji ključ. Kako god kažeš, Koko. U redu, posljednji zadatak. Šta je tamo? To su larve. Treba brzo pronaći ključ. Skoro sam se onasvestila od straha. Nadam se da je u tom sefu nešto cool. Jadna. Da vidimo. To je naš ključ slobode. Vidi. Da, prošli smo izazov. Odlazimo odavde. Bilo je super, ali moramo da idemo. Da, ćao svima.